Nakon uspešno realizovane ideje sistema 48, gde građani direktno utiču na rad javnih preduzeća Agencija za IT, GIS i komunikacije opštine Inđija, otišla je korak dalje. Naime, agencija je pustila u rad novu aplikaciju pod nazivom Čekić. Prema rečima direktora agencije Mileta Bodržića, aplikacija Čekić osmišljena je kao sredstvo komunikacije između građana i lokalnih samouprava u Srbiji, kroz prijavljivanje i rešavanje komunalnih problema na teritoriji cele zemlje. Agencija je na svoju inicijativu dogradila praktično sistem 48. To je besplatna aplikacija i ona je pre svega za operativne sisteme Android 2.2 i više. Oni se znači instaliraju na mobilnim uređajima koji imaju taj operativni sistem i praktično aplikacija radi tako što građanin kad instalira tu aplikaciju, pokrene tu aplikaciju, sam Android operativni sistem preko GPS-a locira mesto gde se taj događaj dešava. On na kratko napiše primetbu na događaj koji se dešava u tome i samim tim prosleđuje jednu SMS poruku u centralnom sistemu. Nakon što građanin pošalje SMS sa problemom, on je vidljiv kroz administratorski modul, nakon čega operator obaveštava nadležnu službu o problemu i nakon povratne informacije obaveštava građanina o rešavanju zahteva. Svaka lokalna samouprava ima uvid samo probleme u koje spadaju prostorno u njenu nadležnost, objašnjava Bodržić. Korisnik aplikacije mogu biti svi građani koji imaju mobilne uređaje sa Android 2.2 verzijom i više. I oni jednim prostim pristupom marketu, recimo market.android.com, jednim instalom instaliraju tu aplikaciju i aplikacija je spremna za korištenje. Bodržić je još jednom ponovio da je aplikacija namenjena svim građanima Republike Srbije, da su lokalne samouprave u zemlji obaveštene da je puštena u rad.